Zvezde grajma. Jo, priča je sjajna. Jo, banemo na studio B, znaš da smo old school kao sudija Dredd. Brate, ne znam šta radim, čekam voditeljku, evo par sati. Jo, faca mi je zelena, čekam voditeljku, zove se Jelena. Jo, zašto odmah ne dođeš, zašto kroz ovaj kafić ne prođeš? Nije fair, rekli ste u 3, a sada je već 4-5. Tebe ne biram, priču učimo na delima, grani redovno serviram, hoćeš kulturu, erotigasterija. Ova energija te prebija ko hemija, kad krene moja serija, ti zatvoren kod Demija, bolje uzmi sa menija, sve naluđe od genija, ako ne bude više, bit ćeš već bižuterija. Ćao momci, recite nam nešto više o vašem bendu. Pa skoro je nastao, mislim, traje već mjesec dana bend i dobro nam ide, napravili smo spot i promociju spota u festu pre nekih nedelju dana i bilo je super, bilo je nikad jače. Recite mi koju muziku svirate? Pa ne sviramo. Mi smo inače iz različitih grupa, svi se bavimo rapom već godinama, onda imamo i tu neke bendove sa strane. Šine, Sudbine, Sacrifice, tako dalje, a inače on je iz benda Bleja da Pleja, čiji drugi član trenutno nije na ovom kontinentu. Tako, spontano, iz zezanja, smo kao napravili tu mega grupu Zvezde grajma, trebalo bi da bude jasno na šta to aludira. Snimili spot, sve je tako nekako brzo bilo. Skore me u podne kod na kog su Turci. Wow, za to bate kad mi pustiš music, oko mene vrti zluci. Bec, nisi mali zec, aerokartex ma prepelicu. Da, sad smo pozvano da uradimo još stvari, da izbacimo još, do proleća izbacimo barem još 5-6 stvari, ako ne i ceo album. A spot je neči remix pesme od Bimanija, Slang Like This. I onda smo uradili kao omaž, pošto su radili još neki... I kako se zove? Srbija Jans Like This. Šta znači Jans? Jans je Jans. Jans je preteča Džanja. Jans, tu je negdje. To treba da se prepozna. Šta je? Da, prepoznaće ljudi, definitivno. Ako već ja nisam. Ako već ti nisi, mislim, i ti ćeš. Kad dođeš na sljedeću žurku. Gde možemo da pronađemo tu pesmu i da pogledamo spot? Pa uveliko te društvene mreže su sada... Samo ukucajte Zvezde grajma na bilo koji pretraživač na internetu, izaći će. Izaći sigurno. Sigurno. Proveren. Super. A kako ti je to cool, Dux? Duxa, hoćeš da vidiš. Hoću. Da, napravili smo Duxeve, Bleja da Pleja, već metar dana stoje, pokupljeni su svi, tako da ako ćete ljudi naručite ovako seksi Duksić, otiđite na Facebook grupu Bleja da Pleja i slobodno se javite u komentarima i šta god.